željeni tablet računari našli su se u rukama učenika prvog razreda ITHS-a. Srednja škola za informacione tehnologije, kao i prethodnih godina, svim svojim učenicima obezbeđuje najbolje uslove i sredstva za rad i učenje. I ove godine reč je o Tesla tabletu, proizvodu najuspešnije domaće IT kompanije Comtrade. Mnogo sam srećan što smo dobili tablete i mislim da će nam koristiti u nastavi. Mislim da je to dobra strana ove škole zato što možemo lakše da učimo, to je sve nam se nalazi na tabletu. Mislim da će nam jako olakšati nastavu, pošto koristimo Google Drive i preko njega gledamo bitne prezentacije na času, tako da mislim da će nam nastava sada biti dosta lakša. Super lepo izgleda, najvjerojatno ima dobre performanse i velik je za čitanje prezentacija. Iskreno, imao sam dobar očekivanja koje su se ostvarili, stvarno mi se sviđaju tableti, mislim da je škola uradila dobar posao tako što su nam delili tableti. Tableti što smo dobili, to je beneficija koje nemaju mnogi. Pomoću Tesla tableta naši učenici mogu da vežbaju matematiku, čitaju lektiru u elektronskom obliku, uče geografiju i istoriju s pomoć animacija, video igrica i mnogobrojnih aplikacija. Ovakav način organizacije nastave stavlja učenika u centar obrazovnog procesa, predavanja postaju interaktivna, a stečena znanja primenljiva. Prednosti ovakvog pristupa obrazovanju su izuzetno velike. Pre svega dostupnost različitih sadržaja. Znači, učenici mogu u svakom trenutku, nezavisno od, ajde kažemo, vremena, mesta i tako dalje, da pristupe nastavnim sadržajima. Znači, ako nisu u školi, mogu da pregledaju prezentacije, ako na času, recimo, preko neke aplikacije mogu da odrade neku vežbu. Obrazovni sistemi se sve više okreću savremenim tehnologijama, a ITHS je svakako pionir u Srbiji kada je reč o uvođenju ovakvih metoda u nastavni proces. Kreiramo potpuno nov i jedinstven pristup edukaciji za buduće IT stručnjake.